odbora trke. Na današnjem danu imamo 76 grla koji će nastupati. U samom finalnom derbiju, da kažemo, imamo 11 učesnika. Zaista maksimalan broj koji možemo da primimo je 12. Znači 11, ako gledamo tako, je zavidan broj učesnika samo. Borit će se, kao što znamo svi, za prestižnu srebrnu potkovicu. I to jeste svačija želja ko se bavi ovim sportom da je osvoji. Konj mi trči veliku trku, nadam se da će istrčati to što može i ja ništa drugo ne zahtevam. Ko je bolji ne bude ispred, ko je gore iza, a onda pokaže to što može i to je pravilno. Kako vam se čini konkurencija, je li dobra? Predobra je konkurencija, imamo četiri baš dobra konja, tako da ako budem peti, ja ću biti prezadovoljan. Već 19 godina za redom Branislav Mukić je državni šampion, pravi čovek da opiše trku iznutra. Pa jedan mlad konj, svega neki 4 starta do sada u nogama, nezreo, nesiguran, plasirali smo se na drugo mesto, nije tako loše, a bilo bi lepše da smo pobedili. Pa kroz trke se normalno konj, da bi rekao nekom našim izreki, peče konji i postaje sigurniji da nauči šta je trka, šta je start mašina, šta je društvo, šta je voditi, šta je pratiti, to sve on uči kroz trke, tako da mora jedan određen broj startova grlo da prođe da bi bilo zrelo i rekli da useli i vozili se lepo u trci. A što se tiče trke, mnogo zavisi i od startnih pozicija, i okolnosti od vozača, neko slučajno namjerno sačini neki prekršaj, malo te stisne, stavi točak po tvoj točak, pridržiš ga, neko se na to uvredi, skoči, zagalopira, tako da od starta do cilja prepreka koliko hoćete. Svega ima u trci, a imala sam priliku da upoznam i jedinu ženu vozača kasačkih trka koja se sa konkurencijom bori kao lavica. Kao devojka sam vozila Epika, tatino grlo koje je bio dvogodac, onda trogodac i tako dalje. I onda kad sam se udala 1994. prestala sam. I posle 30 godina, pre 2 godine sam počela ponovo sa grlom Destiny koje je moj muž kupio. I nikome nije htela da ide i ja sam od nje napravila ono što sam napravila, a ovo je tatino grlo Alfa Varene kojeg je on spremao i on radi, ja samo vozim. Tako da i borim se lavovskim med ovim muškim svetom. Pa dobro, šta je tu potrebno? Je potrebno dosta snage ili kako? Ne, potrebna je ljubav. A ono što voliš daje i rezultate. Trku je obeležio fantastičan finiš i velika borba 3 grla u kojoj je najuspešnija bila Sirija, koju je trenirao i odgajio naš domaćin Branko Skenderović. Sirija je stazu 2600 metara prešla za 1 minut, 17 sekundi i 8 stotinki, što je drugi rekord srpskog kasačkog derbija od njegovog postojanja. Kasački sport je neko ko ima svoju publiku, da kažemo, iz nedelju u nedelju. Trenutno ima 30 trkačkih dana u državi, imamo preko 300 konja koji startuju, dakle koji su registrovani starteri, pre oko 150 vozača. Dakle, veliki broj ljudi se bavi ovim kasačkim sportom u Srbiji, ali, da kažemo, malo je popularizovan među narodom, malo ljudi znaju da se to održava, malo znaju da je ovo, da kažemo, svetkovina. Svako ko voli kasački sport, svi su ovde danas da vide ko će taj koji će poneti lovo, rovenac, derbija. Do 2 konja, a oba 2 vrana. Eno stoje čvrsto zauzdana. Karavan znanja i manja nastavlja putovanje. Idemo u Banat i na dane šljiva u Blace. Beležimo šta muči, a šta raduje naše domaćine. Ajde, željo, da se poveze.